Pa dobro, svakako da je to, ajde sad je prošlo nekoliko mjeseci od olimpijskih igara i negde moja slika je dosta jasnija. Svakako da svaki sportista još od malena sanja tim olimpijskim igrama. Ali te olimpijske igre nisu samo, nije tako lako doći do njih, to je stvarno zaista potrebno odricanje u svakom mogućem smislu. Tako je i bilo i za mene, obzirom da prošle olimpijske igre sam nešto baš pred kraj ispala. Ove su nekako dosta bile izazovnije za mene u smislu da sam znala da mnogo moram više da uložim i truda i rada i sebe. Tako da je bilo lakše, ajde, u odnosu na Tokio, ali eto, svakako da je Pariz nekako bio, ajde, bilo je 3 godine, bili smo godinu manje, vremenski, ali za mene je to bilo super. I samo takmičenje, mislim, prosto vi za olimpijske igre, to nije sad da izborite normu, jednostavno vi 4 godine morate da se takmičite da biste bili prvih 20, što je baš izuzetno teško, pogotovo u judovu, jer vi stalno morate da budete na vrhu. Izuzetno lep osjećaj, nešto prvi put kad sam zakoračio na tatami, imao sam san neki da učestvujem na olimpijskim igrama. Imao sam i tu sreću da sam već na prvom učešću uspeo da dođem u borbu za medalju. Nažalost, nisam uspeo da osvojim medalju, ali nosim jako lepe uspomene iz Pariza. Mislim da je teži zadatak kvalifikovati se za mesta koja te vode iz ekipe ili kako god pojedinca na olimpijske igre nego same olimpijske igre. Znači, tamo biti teže je samo doći do te norme, ajde, kako god da je nazovemo, kvote, mesta. Tako da, svakako, pa imam tu sreću da živim taj san, mislim da mi je to neko rekao pre nekoliko godina da ću biti na ovom mestu. Ne bi mu verovao, ne iz konteksta da nemam samopouzdanja, već jednostavno nekako to je produkt svega onoga što radim, tako da ne razmišljam o tome, već to želim, samo želim. Prejako ga želim i ne razmišljam o tom momentu dok se on ne desi. Jednostavno idem korak po korak, stepen. Mislim, to je put koji je, što kaže, i trnovit, i lep, i loš, i težak, i svakako ne, koji zahteva od tebe da pređeš preko svakakvih prepreka, znači od sebe, pa ne daj Bože povreda, a sastavni su deo na kraju krajeva, tako da samo da budeš tamo je naravno na kraju, kada vidiš čega si deo, koji je to, uslovno govoreći, mali procenat, s obzirom na celu zemaljsku kuglu, koliki je mali procenat i da se ti nalaziš među tim ljudima, mislim, malo je reći da se svako ponosi sa tim, naravno. Pa svakako da, mislim da je sreća u suštini prva stvar koja nam je potrebna za bilo šta u životu, jer sve ovo ostalo ako imamo, ta sreća je svakako negde gde presuđuje. 5. mesto na olimpijskim igrama je zaista ogroman uspeh, ja ne mogu da kažem da nisam zadovoljna, ali svakako da bi medalja upotpunila sve ono što ja do sada radim. Ali eto, izmakla je. Jako je teško to uopšte da se opiše, da se objasni, obzirom da je to jednom u 4 godine. I nekako se nadam da će sledeće olimpijske igre nekako biti u tom punom sjaju te medalje. Može se reći da sam dosta ljudi iznenadio, ali poznavajući sebe i koliko sam se spremao i odricao, ta medalja je za mene nekako bila realnost. Znao sam da kad sam otišao tamo u Pariz, da ću dati najbolju verziju sebe tamo i nadao sam se da mogu da osvojim tu medalju. U toj borbi za bronzanu medalju do 15 sekundi do kraja je bilo nerešeno, imali smo po jednu kaznu i ja i protivnik. Čak sam ja u većini meča bio i bolji, imao sam više napada, bio sam aktivniji. Međutim, 15 sekundi do kraja imao sam mali pad koncentracije koji on uspio da iskoristi i bacio me na taj minimalni poen Vazari.
uspeo to da sačuva do kraja. To je ostalo još 10 sekundi, tako da nisam imao ni vremena da vratim to. Pa zadovoljna sam, naravno da sam zadovoljna, obzirom da sam ja negde bila 9. na listi. Ja ne mogu da kažem da ja nisam očekivala medalju. Ja sam je očekivala i negde sam je priželjkivala. To je negde i logično, iako nisam po tim nekim bodovima bila u prvih 4. Ali svakako da je meni olimpijske igre su bile u suštini preteške. Ja sam imala jako težak žreb, jako teške protivnice. Tog dana ja mislim da je baš bilo onako gusto, ali ja mogu da kažem da sam nezadovoljna. Više sam srećna zbog tog rezultata nego nesrećna. Više pozitivnih stvari i negde sam ja izvukla neki svoj maksimum. Nešto što do sada nisam primećivala kod sebe, negde mi je to bitnije. Prikazanim borbama i voljom i željom i borbenošću sam zadovoljan. Nekako da mi neko ponudio pre olimpijskih medalja da ću doći u borbu za medalju, prihvatio bih to. A sada, gledajući s ove distance, mislim da sam imao jako veliku priliku da osvojim medalju. Ujedno bi to bila i prva medalja za srpski judo posle ne znam nija koliko godina, 50 godina. I ništa, sad mora da čekamo još 4 godine za drugu šansu. Pa u suštini, da. Nisam iskreno mnogo analizirao sve to, jer verujem da je kao i meni svima to teško palo. Sumnjam da je neko zadovoljan sa napravljenim rezultatom. Iskreno sada i da smo bili 4., 9., 15., zaista je sve jedno kada imate samo jedan cilj u glavi, a to je medalja. I samim tim kako smo započeli takmičenje sad za sve one koji su gledali, pratili, mogli da vide da jesmo konkurentni. Sad, šta bi bilo kad bi bilo? Ja smatram mišljenja sam da je sada bilo recimo tu 5 trka plus, da bi se to uslovno govoreći odigralo 5 drugačijih priča na kraju. Ali sada to je možda sa druge strane, ja to gledam sebi da olakšam, to je ta čar sporta koja te gura opet preko svojih granica, da opet tražiš nešto više, da opet tražiš nešto jače, da pokušaš još, mislim, da što kaže, ne možemo otići tamo i da se nadamo, da ćemo čisto tako dobiti medalju na poklon, to je baš teško. Ja sam već, ovo mi je 3. put da sam bio u situaciji da mogu da osetim postolje, međutim, ispalo je drugačije. Bilo bi mnogo lepše da smo ostali na to postolje, što zbog nas, što zbog našeg sporta, što zbog zemlje, svega, mislim, naravno da je to nešto za čega smo radili prethodne 3 godine unazad, tako da od kad se ustalila ta posada, tako da kao četverac trebalo je, kao i nova disciplina, morali smo baš je bilo velikih problema na početku samom tog olimpijskog ciklusa, jer svi smo bili u drugačijim disciplinama, počevši od mene, ja sam bio na 200 metara, pa sam morao skroz drugačiji plan treniranja, sve, mislim, i onda je trebalo vremena da zapravo nađemo 4 čoveka koji će stvarno moći da vijaju taj rezultat. I to stvarno, to je baš onako i stresno i mislim, a znate da ostale zemlje su u mnogo boljem položaju od vas. I da su, već u nekoj prednosti. I onda mi sad to vidimo i mi smo na kraju uspeli i da ostavimo medalju na evropskim igrama, da uzmemo kvotu, da sve je išlo kako treba i stvarno svi su dali sve od sebe, ali na kraju, nažalost, iskreno sad menjao bi onu medalju sa evropskih igara za tu olimpijsku, jeste
nisu, ajde da kažem, medalja je medalja, ali verovatno nekome nije isto, nije isto značenje, tako da šta da radim, mislim, moramo da nastavimo dalje, kao i sve u životu, ne možemo da se osvrćemo, ok, to nam je nešto smo novo naučili, tako da okrećemo se novom listu i novom olimpijskom ciklusu, pa ćemo vidjeti šta će nam doneti. Pa obzirom da ja nisam nažalost bila na otvaranju, ja sam samo bila par dana tokom takmičenja, što je s jedne strane bilo sjajno za mene, nekako sam imala bolji fokus. Samo je bilo takmičenje i o tome sam razmišljala, ali selo negde, nije da nisam bila na sličnom tipu takmičenja, mediteranske, evropske igre, negde je sličan koncept, ali olimpijske igre su nešto što je na totalno drugom nivou. Ja mislim da to ne može ni da se objasni, da svi ti sportisti, veliki šampioni koje vi ne možete baš da vidite svaki dan, ne vidite ih ni na TV-u, kamoli uživo. Eto, ja sam imala tu priliku i da upoznam, mislim, Novaka Đokovića svakako, onako lično i da porazgovaram sa njim. I sad je bilo tu dosta sportista još, rukometaši, eto, Nikola Karabatić, on je isto, na primjer, ostaje veliki utisak na mene. Ali svakako, olimpijsko selo je potpuno drugačiji doživljaj. Prvi dan tamo kad sam došao, vidiš, izađeš napolje, svi su nekako u svom nekom svetu, skoncentrisani su, idu na trening, posle ručak, večera, spavanje. Svi su tu došli sa jednim ciljem da osvoje medalju i da se pokažu u najboljem mogućem svetlu. Nekako do svog takmičenja sam vreme provodio u sobi, trudio sam se da budem što više skoncentrisan na ono što me čeka za 2 dana. Išao sam na trening, išao obrokete, doručak, ručak, večera, a posle takmičenja sam imao vremena i da se družim i da upoznajem nove sportiste i bilo mi je izuzetno lepo. Išao sam i da gledam druge sportove, da dam podršku drugim reprezentativcima i nekako sve najlepše neke uspomene nosim iz tog Pariza. To je jedan mali gradić koji funkcioniše sam za sebe i ne možete da sretnete neku bakicu koja šeta ili nekoga, već možete da sretnete samo najbolje sportiste iz njihovih sportova na svetu, iz svih zemalja, tako da stvarno ja se sećam olimpijskog sela i prvih i drugih igara, tako da svako ima nešto nosi svoje autentično, što je tada bilo interesantno. Tako da verujem, iako za malo da odem i tamo, nisam bio u Tokiju, ali verujem da je i zbog situacije to se malo drugačije bilo i verujem da bi bilo stvarno savršeno biti tamo u olimpijskom selu i s obzirom da znamo kako oni znaju da organizuju stvari. Međutim, ovde, mislim, nekako padne. Sad, teško je reći, ne mogu da kažem da sam se ja već navikao na to, ali iskreno sad već nisam ni toliko obraćao pažnju na te neke stvari, bilo mi je bitno samo gde se nalazi kuhinja, gde mi je soba, koliko mi treba vremena, pošto smo mi putovali autobusima do staze i tako dalje, znači moraš odmah da napraviš plan što pre, da bi znao koliko ti vremena treba za odmor, da dođeš da jedeš, za trening i tako dalje, tako dalje. Tako da više sam gledao to iz organizacije, jer smo mi faktički kada smo stigli tamo, pošto nismo odmah došli sa otvaranjem, već malo kasnije, kada veslači završe takmičenje, onda mi dolazimo. Jer ne možemo da dođemo ranije, jer ne bi mogli da izlazimo tamo na trening, s obzirom da je tada staza zatvorena, jer samo mogu da je koriste veslači. Tako da, ne samo mi, nego u suštini svi iz sveta kajaka. Tako da, kada smo stigli tamo, da kažem, odmah smo, što kaže, upali u mašinu i odmah smo gledali da se organizujemo što pre, da možemo da uhvatimo plan treninga i da se tu sredimo, da popakujemo čamce, sve što treba, opremu, da bi mogli
jednostavno normalno funkcionišemo, jer nam dosta vremena oduzima to putovanje do staze i nazad, tako da gledaš da što više sačuvaš energije, da što više odmoriš, što kažeš, do tada što si radio, to ti je što ti je, tu si gde si, moraš sad da odmoriš i da daš sve od sebe. Pa obzirom da judo nažalost nije bio toliko popularan, ne zato što nije bilo sad rezultata ili nečega, već prosto svi ti manji sportovi nisu na tom nekom nivou, mada judo sad već dobija negde svoj zaslužan prostor, pogotovo posle olimpijskih igara, što je meni izuzetno drago, ali kao što kažete, to jako kratko traje. Mislim, u suštini kad su olimpijske igre i te neke 2-3 nedelje nakon toga, meni je stvarno žao što je to tako, ali mislim da će se to promijeniti vremenom. Jer zaista mi iz godine u godinu pravimo velike rezultate, pogotovo u poslednje vreme, tako da će svakako judo dobiti svoj prostor. Nekako posle ovih olimpijskih igara sam shvatio da za naš sport da je jedino bitno takmičenje olimpijske igre. Da je to toliko medijski propraćeno i da cela nacija te isprati, tako da mi kroz našu karijeru možda možemo da učestvujemo 2 do 3 puta maksimalno na tim igrama i nekako mislim da medalja sa olimpijskih igara ne može da se poredi ni sa prvenstvom Evrope, ni sa prvenstvom sveta. Nije uopšte ni približno ispraćeno kao olimpijske igre. Ja sam doživio posle olimpijskih igara da me ljudi sreću na ulici i da kažu pa ti si nešto se borio na olimpijskim igrama, kao svaka ti čast, bodrili smo te, navijali smo za tebe, tako da nekako osetio sam se ponosnim i srećnim što sam imao tu čast i privilegiju da predstavljam svoju zemlju u najboljem mogućem svetlu i da je mnogo ljudi to videlo i da su neki ljudi shvatili da se ja ipak u stvari bavim stvarno ozbiljno tim sportom i da provodeći vreme na treningu svaki dan da to ima smisla. Kada pogledam unazad, šta je kaj bio unazad nekom vremenu, ne kažem da nismo napredovali, ali opet mi je donekle žao zato što iskreno verujem da bi mnogo mogli da doprinesemo time što bi mlađima pokazali da mi stvarno imamo, Srbija ima mnogo više sportova u koji mogu da se opredele. Možda, dobro, okej, neko na kraju krajeva jasno mi je, najviše se voli fudbal, pa košarka, pa ali ja sam, na primjer, eto, i pre kajaka, i sada volim waterpolo, volim da ga gledam gde god stignem, ali nekako ta usputna takmičenja koja te vode do samih olimpijskih igara su nam slabo propraćena. Mi se zaista trudimo da to približimo javnosti, da mogu da nas prate, naravno najbliži uvek imaju te neke, linkove, interne koje mogu da prate, ali za širu javnost to je baš još onako nedostupno. Ja se iskreno nadam da će se to s vremenom promeniti, sad da li ću ja biti još uvek tu aktivan ili neću, zaista je totalno nevažno, bilo bi lepo da budem, ali opet s druge strane bilo bi mi drago da se to promeni. Ja iskreno verujem da će se promeniti, samo nadam se da će to biti čim pre, pa jer ovako mnogo je sad da pođem od svog osjećaja, ja verujem da je tako i kolegama, koleginicama, mnogo je lep osjećaj kada znaš da te pored svoje zemlje na olimpijskim igrama, kada te svi vide, da te vidi zapravo ceo svet, da možeš celom svetu i ti da pokažeš šta si radio svo to vreme, koliko si se trudio, mislim, nekako zaista ti prija, zaista ti godi taj osjećaj kada mi smo dobijali neke
poruke od ljudi iz drugih zemalja koji nemaju veze sa kajakom, koji prvi put stvarno je nevjerovatno. Meni je super bilo to da eto, čujem, vidim, kao ne mogu da veruju ljudi da kakvi smo mi, kako mi funkcionišemo, pa šta mi radimo kada tako izgledamo i tako dalje. I onda na kraju dođeš do zaključka kako bi to u stvari bilo lepo kad bi približili ljudima da vide šta mi zapravo radimo. Tako da možda bi neko isto tako zavoleo. Možda je neko skriveni talent, a ni ne zna da to može, da to postoji, tako da vidjet ćemo. Ja se iskreno nadam da će se i ta situacija promeniti. Pa iskreno da, ali voljela bi više da to bude kao neka promocija da bi se deca bavila sportom, ne samo konkretno judom, generalno. Jer uglavnom se kod nas potencira par sportova i to je sve. A svi ti mali sportovi koji su zaista dobri, koji su zaista kvalitetni i za razvoj dece i za psihičku i fizičku snagu. Tako da meni je žao što je to malo negde u ćošku, tako da kažem, ali će se svakako to promeniti vremenom. Pa šta znam, nekako opet će doći taj trenutak gde ćemo mi imati priliku da zasijamo, a do tada možda je čak i lakše raditi i trenirati kada nisi toliko medijski ispraćen, da se ne gleda svaki tvoj korak, već možeš da budeš skoncentrisan i opušten i da radiš ono što voliš. Pa sad, možda će malo, ja sad ne znam kako sad ovo pitanje drugima, kako bi drugi odgovorili na to. Ja sam nekog mišljenja i stava da namestim situaciju kako meni odgovara i kako bi meni da se ne opterećujem određenim stvarima, da me niko ne shvati pogrešno, ali ja sam već na to navikao da nismo i nisam nešto sada pri tome da ja sad treba da budem, ne znam, vidim svuda, mislim, iskreno ja se prošetam ovde, gde god da se prođe, meni je tako sve, ja sam običan građanin, običan čovjek koji radi ovo što radi, zato što voli i splet okolnosti me doveo u tu situaciju da imam rezultate koje imam. Naravno, mislim, ja sam prvenstveno sam sa sobom zadovoljan i srećan jer sam zdrav, prav, normalan, tako da s druge strane verovatno bi to bilo mnogo bolje, jer bi i mi donekle imali tu neku satisfakciju da bi mogli možda i bolje da živimo sa nekog drugog ugla gledanja, mislim, što je verovatno svima s jedne strane cilj da mogu danas sutra i svojoj porodici da učine život malo boljim, lagodnijim, kako god, za taj sav trud koji je uložen u sve to. Tako da, ja kažem, opet, s jedne strane sam se navikao, sad kako bi to bilo s te druge strane, kada bi to tako zasijalo kao neki igrači u košarci, u fudbalu ili u tenisu, mislim, pazite, ja ne mogu da kažem, jer ne znam kakav je to osjećaj, znam samo da je ovo bilo mnogo lepo na olimpijskim igrama, kada znaš da te gleda ceo svet i sad kad bi mi svako takmičenje bilo tako, verovatno da bi mogao, da mislim, lako se čovjek navikne na lepo, verovatno bi mogao i ja, ali ne znam, stvarno ne znam kako, ne mogu kažem da mi je teško sad da se uživim u tu situaciju, ali mislim da u ovom momentu ne treba baš da razmišljam o tome, jer ne bi baš da se deprimiram, bolje mi je ovako, super mi je ovako, uživam u onome što me okružuje. Generalno nikad nisam nešto preterano tražio sada u samom funkcionisanju u životu, osim da budem zdrav, prav, normalan, da mogu da radim to što ja želim, a ostalo što kaže ću ja
polako da nametim. Sad, kako će to na kraju ispasti, vidjet ćemo. Pa u suštini da, LA je sad već poslednjeg, već 3,5 godine, nije čak ni puno 4. Mi sad imali smo ligu državnu našu, sad imamo ligu šampiona, tako da u suštini od januara kreće sezona i sad se skupljaju bodovi, znači Grand Slam, Grand Prix turniri i glavno takmičenje, to su evropsko i svetsko prvenstvo. Znači mi u suštini skupljamo bodove kada uzmete medalju ili kada ste u plasmanu i na kraju se ti bodovi sabiraju i prvih 20 ide na olimpijske igre. Tako da nas stvarno čeka jedan izazovan put. Od januara se to kreće. Sad mislim da je posljednje 2 godine se računaju bodovi, ali vi konstantno morate da budete u vrhu da bi prosto imali, da biste bili tu. To je u suštini da ste od prvih 20, to je idealno. Ali to je jako teško održivo, ali mora da se trenira. Tako da sad naredne 3,5 godine opet nekako mi kažemo i ovo na novo, ali prosto takav je posao. Sad ove prve 2 godine nekako služe da se psihički i fizički spremimo za napore koje dolaze u poslednje 2 godine pred olimpijske igre. Sada imamo malo više vremena da radimo na sebi, da popravimo neke loše stvari koje smo imali, da usavršimo neku novu tehniku i već od juna 2026. kreće trka za tu olimpijsku normu i skupljanje bodova, tako da do tada mora da ispravimo sve što mislimo da treba, što će nam biti potrebno za nove olimpijske igre i najbitnije je psihički da se spremiš, jer je te poslednje 2 godine su izuzetno naporne. Mnogo takmičenja, mnogo skidanja kila, mnogo borbi i mnogo neizvesnosti, da samo do poslednjeg trenutka oko te norme da li ćeš se plasirati ili nećeš i tako. Pa jeste, da, u suštini imam motiv da nastavim dalje samom i, ajde da kažem, još malo, dajem se bio oduška recimo do kraja godine, iako naravno svi mi treniramo sve, ali moj stav je malo čisto da saberem misli, da odmorim telo, da ga pripremim za ceo taj ciklus koji će opet biti onaj na koji sam navikao i koji znam šta me čeka, ali nažalost sa tim godinama ja nisam mlađi i onda i telo drugačije reaguje i moramo malo sad već da se dogovaramo. Nekad se nismo dogovarali, nekad je to išlo onako, što kaže, glavom kroz zid. Sad već moraš malo da staneš, da razmisliš koliko će to da boli i koliko će da traje i tako dalje. Tako da vidjet ćemo šta će da bude, zato što koliko sam upućen u celu situaciju, trebalo bi do kraja godine neka možda i nova pravila da izađu, što se tiče samog, ajde da kažem, bodovanja, odlaska na olimpijske igre, da li će biti po starom sistemu dosadašnjim ili će biti nove stvari uvedene, neke rang liste, to stvarno sada ne znam. I onda samim tim, na osnovu toga će da se napravi sistem rada, tako da onda ćemo vidjeti kako će to sve da funkcioniše. Pretpostavljam da će nam naredna sezona biti u svakom slučaju neka provera da vidimo kako to sve da se organizujemo, da može sve to da se odradi kako treba. Da bi, što kaže, imali što manje grešaka tamo kada bude najpotrebnije. U ove naredne 2 godine fokus je na prvenstvo Evrope i na prvenstvo sveta. Ovi Grand Slamovi, Grand Prix-evi će služiti kao provera za ta prvenstva, a u poslednje 2 godine, naravno, opet prvenstvo Evrope, prvenstvo sveta, ali ti Grand Slamovi i Grand Prix-evi dobijaju na važnosti jer oni nose jako puno poena i potreban nam je što bolji nastup na tim takmičenjima. Svi nastavljamo da radimo onako kao i što smo uvek radili do sada, vredno i posvećeno. Sad, šta nas očekuje, to ćemo saznati uskoro. Naravno sa novom godinom kreću i pripreme u toplim krajevima malo.
to je za sada pretpostavljeno standardno Turska, gde smo ustaljeni već godinama. Tako da to ovde kad zahladni, onda baš eto malo da sačuvamo zdravlje koliko možemo, onda idemo tamo i što kaže sa povratkom lepšeg vremena i mi se vraćamo kućama i onda počinje ono najzanimljivije. Ovo je najnaporniji i verovatno najdosadniji svima deo kada smo, ajde kažem, van sezone i kada samo treniramo, verujem da svi vole kada krene sezona i kada krenu takmičenja, da to svi čekaju, svi, pogotovo što kaže ovi malo mlađi, njima je to, znam kako sam se ja osjećao tamo, sam čekao da to sve krene, da se trkaš sa najboljima na svetu, da okušaš sreću, da vidiš koliko si snažan, da li si snažan i tako. Pa jeste, to je dosta izazovno, što fizički, obzirom da ajde, konkretno ja već sad imam i neke godine, psihički isto dosta naporno, ali opet postoje ljudi koji rade sa mnom i na taj način, jer stalno su te neke oscilacije. Nismo mi uvek raspoloženi da treniramo, imamo prosto neki svoj privatan život, iako je to teško da se hendluje, ali prosto to želimo i onda nekako to su stvari koje se prevazilaze. Dešavaju se i povrede i svašta nešto bude tokom te 4 godine, ali nekako opet je glavno da za te olimpijske igre budemo u najboljem mogućem svetlu. Pa za Novu godinu, eto, nama je glavni pik to evropsko prvenstvo. Voljela bi da zvanično uzem tu pojedinačnu medalju. Imamo svetsko prvenstvo, tako da su to najvažnija 2 takmičenja od sledeće godine. I onda ćemo da idemo redom, ali eto, neka prvo bude evropsko prvenstvo i ta medalja. Mi smo uzeli ekipno, ali ja kao pojedinačno nisam još uzela, tako da bi voljela da je osvojim sledeće godine. Tako da će to da bude glavno takmičenje. Za Novu godinu, pa najbitnije je zdravlje, jer kad si zdrav onda možeš sve i da se što bolje spremimo za prvenstvo Evrope i prvenstvo sveta sledeće godine i da u naredne 4 godine osvojimo sve što do sada nismo, da osvojimo svetsko, da osvojimo evropsko i onda kruna karijere da budu te olimpijske igre u Los Angelesu. Pa iskreno, ja sad opet nemam neke želje, imao sam želju samo tu medalju. Tako da ona ostaje, ne zato što je sad to nešto, ne znam, zbog nekih određenih stvari, ne, samo zato što mi jedino ta medalja fali u cijeloj kolekciji i onako za dušu, eto, da bi ispunio svoju dušu, da bi mogao jednog dana da kažem, da li svoje deci ili koje, da sam u jednom momentu bio cool tip. Tako da, ovako generalno, iskreno, ja stvarno nemam neke, da kažem, posebne želje. Bitno mi je da sam zdrav, da mogu da radim i dalje ovo što radim, da, što kaže se, da sam okružen sa dobrim društvom, da uživam, da se dobro jede. Ja baš nisam, što se tiče pića, neki profesionalac, tako da uglavnom hrana i to je to, da može da bude malo, eto, da može da bude malo duže sunčanih intervala tokom godine, da se mnogo ne smrzavamo i eto, u suštini to je to.